Iznala sve u čemu je dugo ćutala. Nedelja mu nazad Luna Đagani u konfliktu sa majkom Anabelom Atijas, koja u više navrata istakla da ne podržava ćerkin ljubavni izbor, vezu sa Markom Miljkovićem. Pred Lunom je večeras težak zadatak jer je morala da bira između svojih roditelja koji su ovu nedelji po trčci koga od njih će nominovati. Za ove tri godine koliko sam ovde, ovo mi je najteža nominacija. Kakvi god da su nam roditelji, smatram da bi trebalo da budemo ponosni na njih. Smatram da su u drugim kućima mnogo gore situacije, ali vi imate pravo da nas komentarišete jer smo vam to pravo dali. Kada sam bila mala, moj tata mi je bio veliki idol, divila sam se što je ni iz čega napravio nešto mlad poželjen. Ja sam bila jedno srećno dete koje je imalo sve što može da poželi. Iako sam ljuta što si dozvolio da nam se raspadne porodica, to je jedino što ti zameram. Smatram da si uradio mnogo loših stvari pa se moja porodica raspala, u meni je ostala velika ogorčenost, tuga. Neke stvari koje si radio nikada ti neću oprostiti, iako sam znala u kakvom si stanju. Sećam se tog trenutka kada mi je mama u dnevnoj sobi saopštila da ćete se razvesti, ja sam želela da čitavog života budu zajedno, oni su bili odličan tim. Kada si koristio te substance, bio si odsutan, kada sam ti jednom prilikom rekla da sam trenirala tenis 6 godina, ti to nisi znao. Bio si odsutan, pravio si greške kada smo Nina i ja u pitanju. Dobio si drugu šansu, svi smo bili tu da ti pomognemo, mislim da si uspeo i da si iskoristio na pravi način. Mislim da si sada Gagi koji si oduvek trebao da budeš. Zameram ti što si se divio ljudima koji mi napolju zagručavaju život, to ti nikada neće oprostiti. Zameram ti i to što nikada nisi hteo da izneseš svoj stav prema ljudima koji su mi naneli zlo. Napokon sam srećna što mogu da ti priđem da pričamo, sada si tata kakvog sam oduvek želela, govorila je Luna kroz suze. Detaljnije na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.